Змей, ти змію всі люди. Milice, mnogo te volim, ali ću ipak da pobedim u ovom epizodu. Darko, ja te puno volim, ali možda ću morati da te pobedim danas. Milice, ja mislim da je ovo vaš broj. Baš je moj. Ko po poručbini, a ovaj mi se smije. Što ono zaključeno sve tamo? Dobro, gospođe divna, šta da radimo sad tamo? Gde idemo? Gde su prasići? Tu su nam stali tamo gore, gde ste vidi pogon, ima legalno stalo. Ne se sekirajte, mnogo su ubavi. Dođe da padne neko panglovanje, gospođe. 100%, panglo ih trenutno. E, super, super, idemo, ajde, ajde da vidimo. Bajra morena, bajra que tu lo bajras como ninguna. Moviendo las caderas, moviendo la cintura. Tako? Ovako? Da, slobodno naprijed, sad ću da si pregledati. Kako romantična šetnja po mesari je. Romantika, bravo! Medeni mesec u mesari. Ali pošto niste... Molim te! Neću! Darko, neću! Da ti krv! Ne ono su rukavice, dobro! Daj ono! Ide sveže mesto! Ne budu da mu pobedu, ja ne vidim! Oči papak! Ja ne mogu života. Ne, nije meni, ja sam sa sela, znači uopšte mi nije problem, ali ne mogu, želudac mi neće. Samo gore, ako da ti pomere, samo drži tako. Ne, tako, bravo, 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 pusti, samo tako, samo pusti nekide, nekide, nekide. Daj mi da probaj jednom pare. Ne, tačka, ne. Ne mogu. Tere. Samo tako, nemoj da stisnu. Neću, nema teorije. I šta će to da pukne? Izaći masa ovdje. Čime? Ono, rukom, možeš mi poći. Lele ako pukne. Evo. Je, nek ona stane, ti drži rukom. Ajde, ja ću ti pomoći. Drži, samo drži, drži. Stavi ruku, reći. Stavi ujde kod mene ruku, slobodno. Ne na nju, ne. Pa ja pridržavam. Tere. Ne, ja ne mogu. Ne mogu. Bravo, daj aplauz. Daj aplauz. Ne mogu da prem ruke negde od ovog. Ma neću bre da radim to. Još te teško. Sigurada.
Darko je bio bolji, ali Milica lepša. Op, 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 opa, Gangnam Style, sexy lady. Darko, ja sam zaljubljena u tebe, javno ti kažem na televiziji Pink. Ćemo. Ljubav u mesari.